Ova trojica ljudi i dalje drže ključeve vlade Srbije. Međutim, veteran socijalista Milutin Mrkonjić kaže da je odluka SPS-a sa kim će praviti vladu u rukama jednog čoveka. Pregovori teku kako teku. Sa moje strane puno ovlašćenja ima Ivica Dačić. On je sjajan mlad političar, možda najbolji danas u državi, najbolji. To je dokazao, prema tome on će to uspješno da završi do kraja. Izvolite dalje. Jel stranka jedinstvena po tom pitanju, mislim, jel nema, ne pregovara niko sa druge strane? Niko ne pregovara sa Ivicom Dačićem. Niko, niste čuli nikoga da... A znate s kim on tačno pregovara? Ne, to mi ne interesuje, ja samo gledam infrastrukturu. I dok svi gledaju kako da se formira vlada, Milutin Mrkonjić nazdravlja i svojoj ličnoj budućnosti. Što se mene lično tiče, mene samo interesuje ministarstvo za infrastrukturu da to pitanje rešimo. I kandidujem se za to. A za ostalo, mi ćemo da vidimo. I dok Dragan Marković nagoveštava da su mu demokrate najbliže, u partiji penzionera kažu da za sada nisu ni sa kim razgovarali, ali znaju redosled. Razgovarat ćemo sa gospodinom Dačićem i gospodinom Markovićem, definisat ćemo neke svoje pozicije, a onda ćemo i razgovarati sa koalicijom sa kojom sada činimo vladajuću većinu. Da li pregovarate sa naprednjacima? Za sada veoma odgovorno tvrdim, ne pregovaramo. Ja sam razgovarao sa predstavnicima Srpske narodne napredne stranke u ranijem periodu, razgovarao sam sa gospodinom Vučićem i to nikad nije bila tajna. Ni sa njegove, ni sa moje strane. Znači, svaki naš razgovor koji budemo vodili biće dostupan javnosti. A kad budu počeli da pregovaraju, penzioneri kažu da će to činiti sami i da nisu preneli pravo Ivici Dačiću da pregovara u njihovo ime. I ste spremni da bez i jedne ministarske funkcije uđete u vladu? Pa ne možete biti u vladi bez, ako ne snosite i personalnu odgovornost za to. Dakle, tražite neka ministarstva, ne koja? Ne tražimo. Morate da budete u poziciji da preuzmete praktično odgovornost. Koalicija oko naprednjaka čeka kuda i kako će Dačićeva koalicija. Za sada potvrđuju nezvanične lične kontakte i priželjkuju da će kod njih. Ja verujem da će gospodin Dačić biti dosledan. Ako bude dosledan sebi, on će napustiti svoje saveznike i preći na stranu pobednika. Što se tiče naše koalicije, niko nije razgovarao ni sa kim. Postojali su neki lični kontakti na nivou stranaka, ali ne još na nivou koalicije. Da li je Vučić ovih dana razgovarao sa Ivicom Dačićem? Da ili ne? Ne. Ne. Aleksandar Vulin kaže i da ulogu u formiranju vlade pokušavaju da uzmu ambasadori u Beogradu koji zagovaraju koaliciju demokrata i naprednjaka.